obični kladioničari, to su normalni ljudi koji se klade na jedan normalan način. Mi ih nazivamo obični kladioničari jer to što mi odigramo za jedan dan, oni ne mogu da odigraju za ceo svoj život. Znači, nema šanse da oni dožive ni toliko uzbuđenja, ni razočarenja, ni lepih, ni ružnih stvari za ceo svoj život koliko mi doživimo za jedan dan u kladionici.